Ακόμα here I go. Gledajte još jedan chic trik. Još malo ćemo se podsjetiti periodu mature. Nikola, kako si se ti snašao za maturu? Moram ti priznati, bilo je jako teško. Ali zato smo tu danas ti i ja, kako bi našem gostu Aleksandru pomogli da se što bolje obuče za maturu. Aleksandre, krećemo. Idemo. Izabrali smo ovu košulju za tebe, samo da vidim još što je Nikola pripremio, da li neke farmirke ili pantalone. Jeste, ja sam pronašao ovaj Hilfiger jeans, koji je sjajan. Pa ja bih rekla da odlično ide uz lanenu košulju. Da, apsolutno, možemo na probu. Ajde, izvoli. Izvoli. Da, apsolutno je to idealna kombinacija. Odelo smo ostavili po strani, imamo vremena za odelo. Mislim da smo udruženim snagama napravili pravu kombinaciju za maturu. Idemo po cipele. Aleksandre, nadam se da znaš koji je najpoznatiji krokodil na svetu. Lacoste svakako. Ja sam ti izabrao ovaj model patika. Evo, izvoli, probaj. Aleksandra, verova ili ne, Zona i ja smo odlučili da tebi prepustimo izbor parfema. Reci mi, da li imaš omiljeni? Pa da, CK. Mogu da probam? Naravno, izvoli. Pa dobar izbor. To je to, idemo. Evo, mi smo odvojili neke naše favorite. Ovaj Puma sat je tipičan sportski, što mislim da bi odlično išlo za ovaj tvoj današnji styling. Ali nekako moj favorit je ovaj Pietro Milano. To je nešto potpuno novo kod nas na tržištu, italijanski brend. A moja preporuka je svakako, možda i za Zonu, budući da malo trapa, a ovaj G-Shock, otporan je znači na udarce, vodu i sve ostalo. Na tebi da se odlučiš za sad. Pa meni se najviše sviđa ovaj, nekako mi najviše odgovara. Čestitam. Pravi. Dobar izbor. Idemo dalje. I evo nas u Comtrade, upravo testiramo aparat koji je poklon za naše gosta, budući da će mu biti neophodan na maturi. Naravno, na maturi i onako ko što radi, svi se samo slikaju. Ovo je naš poklon za tebe, izvolim. Hvala. Idemo dalje. Uverili smo se radi. Pratili ste još jedan chic trik. Nikola i ja smo pomogli Aleksandru da se obuče za matursko veče. Mislim da smo jako uspešno obavili naš današnji zadatak, a meni samo preostaje da vas pozovem da nas pratite na Gracija fanpage-u na Facebooku. Ja ću samo pitati Aleksandra da li je zadovoljan. Naravno, sad imam sve. I ostaje mi da vas pozovem na našu zvaničnu Facebook stranicu Uštje Shopping Center. Here I go.